Gospodine Živkoviću, veoma uspešan prvi deo prvenstva. Prve lige je završen, Radnički je završio sezonu na trećem mestu. Pre nego krenemo da analiziramo ovaj jesenji deo, ja imam to zadovoljstvo da vam čestitam, bio sam prisutan. Vi ste diplomirali, dobili ste ocenu 5. Tema je veoma interesantna, ja bih rekao životna fudbalska, u klasi mladog, u klasi gospodina Miloša Miljanića, koji je rukovodilac edukacionog centra UEFA. Vi ste pored Jovana Stankovića drugi Piroćanac koji ima profi licencu. Kako sam ja napisao, trener i za svetsku scenu. Zahvaljujem, samo nam treba poziv sa te svetske scene nekog od klubova, nekih od klubova, tako, svakako da mi puno znači. I zadnje dve godine smo proveli u edukaciji. I taj diplomski je samo onako... Ja ga bar tako shvatam da probam da prenesem, da mi objasnim moju filozofiju ili kako sam ja to uspeo sa Radničkim da uđemo prvo u ovaj rang takmičenja, onda da budemo, ja mislim, pored mačeve najprijatnije iznenađenje u ovom prvenstvu. Jednostavno, ono što radimo na trenizima, ono kako se ponašamo sa ekipom, provodim, rečimo, objasnim u komisiji. Upravo to, ja bih rekao da je vaša tema bila praktičan rad i postavljanje igra, odnosno filozofija vaše igre na utakmici. Pa to je bila i glavna tema, prvi zadatak je bio filozofija igre, moja filozofija igre sa Radničkim Spiritom. Ja sam samo ono šta sam radio u prethodnih godinu i pol dana, rečimo, objasnio kolegama pre svega iz Saveza, to se njima svidilo normalno i dobili smo licencu. Kako je rekao vaš mentor Miro Ljubostojić, samim tim što ste s Radničkim posle 8 godina se vratili u prvu ligu i samim tim što ste prvi deo prvenstva sa vašim timom ovako odigrali, vi ste diplomirali. Pa da, ali moramo i taj oficijalni deo da završimo, jel tako? Ja bih tu dodao samo da Piroćanac sa pirotskim timom dođe u ligu, to je mnogo teže nego kad bi neko iz Beograda ili, ne znam, iz Srbije došao pa to radi, jer uvek je najteže biti pop u svom selu ili učitelj. Tako da, razumete koliko poteškoće je bilo meni kao Piroćancu i u mnogim segmentima osporavanom u rođenom gradu da napravimo takav uspeh, a onda da ga potvrdimo kroz ovu sezonu u prvoj ligi Srbije. Kada ste ušli u ligu, cilj rukovodstva, u vašoj glavi možda je to drugačije bilo, vi ste trener koji je borac, pobednik, bio je da se ostane u ligi. Ne znam da li su ostali timovi, klubovi računali na Radnički, međutim, vi ste iz utakmice u utakmicu igrali dobro, napravili seriju od 9 utakmica, za tih 9 utakmica dali 9 golova i tu seriju prekinuli u poslednjem meču protiv Budućnosti koji je bio takav kakav je bio. Dakle, kakav je, ajde, ta filozofija? Na koji način ste razmišljali kad ste ušli u prvu ligu? Šta će biti najvažnije? Najvažnije je da igračima, psihološki moment je to bio najbitniji, da igrači shvate da imaju kvalitet i imaju igru, samo igru, da mogu da se bez problema nose sa apsolutno svim ekipama u ovom rangu takmičenja. Nisu na vreme shvatili, međutim to je bio period adaptacije od prvih 4-5 kola gde imali su onako opravdanje zato što su 8-9 godina gro ovih igrača koji sad nose igru Radničkog je provelo u nižem rangu takmičenja i nisu prosto znali, nisu bili pripremljeni na ovaj stil takmičenja. Tako da je ta period adaptacije nas malo onako skuplje koštao sa izgubljenim bodovima i kad su shvatili, kad su uspeli da objasnimo mi treneri njima da to nije baš tako kao što su oni mislili da je to toliko teško, onda je došlo po meni na svoje mesto, jer smo mi prikazivali mnogo dobre igre u pripremnom periodu koje su nam dale onako pravo za optimizam, da možemo optimistički da gledamo na novu sezonu. Mnogi od analitičara sebe ubrajem u njih, u takve, govorili su da je jedna od prednosti Radničkog bilo to što ste sačuvali kostur tima iz Srpske lige, da se igrači znali, da su razumeli vašu filozofiju i dovođenje
igrača koji su bili upravo potrebni za vašu igru je jedan od razloga što je napravljen ovako dobar rezultat. Radnički je treći na polusezoni. Glavni cilj nas trenera u pripremnom periodu letos, u letošnjem pripremnom periodu i praznom roku je bio sačuvati pre svega igrači. Jako je bilo dosta potražnje za nekim našim mladim igračima, ajde da ih sačuvamo i da nadogradimo sa par igrača koji bi normalno doneli svoj kvalitet ovde i pojačali pre svega konkurenciju u radu na trenizima i mislim da smo to dosta uspešno uradili, što sami rezultat pokazuje. Rezultat pokazuje, kaže sledeće, od 15 utakmica, 8 pobjeda, 2 remija i 5 poraza, odnos golova 15 prema 9, što pokazuje vašu tu filozofiju koju stalno govorimo, da ste vi želeli da igrate, da se Radnički nikada nije branio, da ste poraženi, da se većinu tih utakmica gledao sa 1-0 protiv Jagodine, Bežanije i Slobode. Ova utakmica protiv Budućnosti je bila čudna i neće više komentarisati. Jedino je Mačva pokazala zube ovde, ali kako ste rekli prošli put, imate želju da vratite Miloza Drago Radonu. Ima želja mi Roganu. Roganu. Inače, Rogan moj je stvarno vrlo dobar prijatelj i zadnji nedelju dana smo provodili dosta vremena zajedno. Govorimo želja da gostujemo ponovo, da uzvratimo u Šapcu, da vidimo da su oni stvarno toliko bili bolji od nas. Ali nigde niste nagirani. Ruku na srcu, oni jesu bili bolji u toj utakmici. Jedino Mačva. Tako je, Mačva je bila bolja od nas u ovom prvenstvu, u ovom polovini prvenstva i apsolutno zasluženo osvojila bodove u Pirotu, što ne znači da idemo tamo sa belom zastavom, idemo da onako silno motivisani u drugom delu sezone da im vratimo taj poraz. Što se ostalih utakmica tiče, sve to bilo izjednačeno. Pričam utakmicama gde smo gubili. Dosta je bilo izjednačeno. I sve su, pred kraj ste primali golove. Pa to je ta adaptacija na ovaj rang takmičenja. I igrači su želeli da kad su vidjeli da nije u utakmicama samim, kad su vidjeli da nije to baš tako teško, teli su do zadnjeg sekunda da probaju da uzmu bodove, a tako nekad ne može da se igra, jel tako, mora 85 minuta, 90, niste dali gol, onda privodite utakmicu, u kraju dovoljan je i bod. Mi tu smo bili malo tanji i zato smo gubili neke utakmice. Ne mogu da kažem nezasluženo. Moglo je da se ostane nula, moglo je da se dobije, ali opet imali smo nekih utakmica dobijenih gde ruko na srce protivnik nije zaslužio poraz. Srbija je govorila o vama i vašem timu, 9 utakmica u seriji niste izgubili. Mi imamo... Naš golman Ivan Kostić 841 minut nije primio gol, a potom je došla ta utakmica sa ekipom Budućnosti. Ovih 9 utakmica su, kad se krene da se igra u seriji dobro, uvijek postoji taj pritisak, jao da se ne prekine. Zato ja mislim da smo uz onaj nefudbalski faktor na zadnjem kolu, to, pre svega to donelo nama poraz. Da to opterećenje, da fali nam još samo 90 minuta da uborimo taj rekord koji po meni, ako pogledate u listu golmana koji drže rekorde, to su samo isključivo golmani državnih prvaka. Da. Partizan, Zvezda i Nenad Lukić, Obilić. Naš Ivan Kostić je četvrti na toj listi. Naš Ivan Kostić je treći sad. Sad je treći. Treći je, tako je, treći, tako da je to stvarno nama taj rezultat, taj... niz neprimljenih golova znači puno, možda ne Zvezde i Partizana, ali nama Pirotu koji se takmiči u prvoj ligi Srbije, umešati se u golmane državnih prvaka stvarno je onako velika stvar. A s druge strane, sad bi ljudi pomislili da kad tako pogledaju da smo bili na ivici da oborimo rekord po broju neprimljenih golova u minutima uzastopnim, a s druge strane držimo, pomislili bi ljudi da smo defanzivna ekipa, u stvari nismo uopšte defanzivna ekipa, vrlo smo ofanzivna ekipa i na svakom terenu želimo da igramo taj fudbal, probamo da dobijemo svakog protivnika. Držimo još jedan rekord, to je najubedljivija pobjeda u ovom delu prvenstva. Da, 5-1 Dinamo Vranje. Tako je. Što znači da igramo ofanzivno. E sad, ja ne mogu nikako da razdvojim vašu peticu na diplomskom od petice koju ste dobili u ovoj polusezoni. Dakle, Radnički je bio iznenađenje. U drugom delu prvenstva to neće biti. Na koji način razmišljate kako ćete pripremati ekipu za nastavak prvenstva i na pitanje ljudi koji su proveravali vaše znanje, da li planirate da nešto dodajete, menjate i tako dalje, vi ste
rekli da nešto posebno, ne suštinski, ne naravno, ali da će vam biti potreban još jedan ili dva igrača. Kvalitetni igrači su uvek potrebni i na svakoj poziciji. Koliko god imate kvalitetnih i dobrih igrača, uvek vam je potrebno još neki bolji. Prosto tako funkcioniše kod nas. Suštinski ne bi promenio ništa. Čak sam siguran da moja ekipa ima potencijal da ovu poziciju zadrži, čak i da skoči možda neku poziciju više. Konkretno mislim da bi mogli da se borimo, ako zadržimo nivo, u stvari ako ga podignemo ovaj nivo za još, a ima prostora da se podigne kod igrača, mislim da ćemo do kraja sezone biti stvarno onako veliki problem ostalim ekipama koje žele da napadnu Superligu. Ono što želim ja lično da kažem, to je da je ovaj deo prvenstva karakterisalo dobro suđenje. Ima dosta mladih sudija koji su se pojavili, koji su dobro odradili svoj posao. Naravno da nismo bili zadovoljni onim što se dogodilo protiv Budućnosti, ali to smo sklopili, da tako kažem, tu knjigu. Uz očekivanje da će se na isti način suditi u nastavku, s obzirom na sastav prve lige koji veoma kvalitetan, bit će proleće uvek lepše, ali će biti teže. Biće mnogo teže, ja sam dosta kritičan prema srpskom fudbalu i nisam neki optimista preveliki po pitanju onoga što nas očekuje u prolećnom delu prvenstva. Samo gledam statistički i unazad godinama šta se dešava u svim rangovima takmičenja. Samo iz tog razloga. Mi jesmo imali sad onako u ogromnom broju utakmica dosta korektno suđenje, dešavale se greške, ali mi to nismo shvatili kao namerne greške, nego su prosto dešavale greške. A do zadnje utakmice i dalje stojim hladne glave da smo mi oštećeni u toj utakmici u zadnjem kolu. I nije meni toliko žao bodova koji su izgubljeni i koji bi nas najvjerojatnije doveli do druge pozicije i mesta koje vodi u Superligu. Više mi je žao primljenog gola i neobaranje rekorda Srbije. Pitanje je da li će i kod nas više doći situaciju od igrača i trenera da obori taj rekord. E sad, ovo pitanje na kraju je možda najteže s obzirom da dodiruje praksu. Rečeno je na početku da ne ispadnemo iz lige. Pokazali smo svoje vrednosti i sad je letvica podignuta. Naravno da je cilj da pokušamo da budemo među vodećima. Gde se smestiti između te dve želje? Mi smo analizirali pre početka prvenstva, smo analizirali ovu ligu i znali smo treneri, mislim na nas konkretno, stručni štab, znali smo da nas čeka teška liga i iz tog razloga je uvek mi smo neku ruku, jer tako Radnički Pirot je debitant u ovoj ligi, nije ne bukvalno, ali posle 8 godina... Povratnik posle dugo niza godina. Novi smo tu. Tako je, novi smo tu i iz tog razloga smo onako, mi smo znali da imamo kvalitet igrača, dobar, odličan kvalitet igrača, da možemo, imamo dobru igru, da možemo da budemo u mirnoj zoni. Nismo ni mi ruku na srcu očekivali, sem trenera, već posle 5-6 kola smo već onako... imali neku procenu da bi mi mogli da se uključimo stvarno u borbu za visok plasman. Ne u 5-6, ali u 10. kolu smo to procenili. Sve pre toga je bilo, ulazite u neizvesno jako takmičenje sa jakim ekipama, dobro vođenim, logistički pokrivenim. Normalno je da se tu borite kao Radnički Pirot i Novajle u toj ligi, da se prvenstveni cilj da bude opstanak u ligi. Sad, gde se smestiti u drugom delu sezone, ako sve bude onako kako bi očekujemo kako bi trebalo, mislim da bi trebalo da zadržimo minimum tu poziciju, ako ne i da... Mislim da sam na prethodno pitanje to odgovorio, da velike probleme pravimo aspirantima za ulazak u ligu. Gospodin Živković, ako ne više od toga. Da, ja vam čestitam na plasmanu, čestitam diplomu koju ste dobili, sada ste trener sa pro licencom, što vama lično, pretpostavljam, da znači potpunu satisfakciju i, neću reći demanti, ali potvrdu vaših vrednosti. Vi ste faktički overili ono što ste već uradili. Tako je, puno znači licenca pre svega zbog mogućnosti rada. Bez te licence mi smo onemogućeni da radimo sa seniorima u najvišim rangovima takmičenja. Prvenstveno zbog toga, a onda i zbog ovog što ste rekli, da potvrda nekih rezultata pravljenih i sa
minulim klubovima, konkretno najviše i sa Radničkim Spiritom u prošle godine i po dana.